Ćao ljudi, čao, kako ste? Gotova Jel vidite frizurica. nešto? Jao. Mnogo mi se sviđa, mnogo sam srećna. Idemo sad kod mene gore da I proslavimo. idemo sad kod Stefi. Nećemo se vidjeti dugo, Pa tako da, da, zato što ja da se idem u ispričamo odmor. ovako ko ljudi. I onda moramo nešto da pričamo. Nismo se vidjeli dugo, možda pričati ono što si mi rekla. Pa koliko nas smo se vidjeli, kao 2 nedelje ili tako nešto? Bukvalno, znači moramo sve ispričati šta je bilo, šta se dešavalo. Pa ima stvari, što sam ti rekla, moramo da pričamo, moram nešto da ti kažem, ali polako, sada se opustimo malo. I to je to, danas snimam vlog i onda ništa, moramo sve da snimamo. Stefi. Šta ćeš da piješ? Šta imaš? Imaš šta god hoćeš, šta ću vidim. Hoćeš neku voće? Pa, hoću čas u vodu. Samo vodu, molim te. Ako imaš hladna, bi bilo super. Imam vodu, sad ću ti nađem. Hvala, baby. Imam jedan brzaka do WC-a, pa doći ću. Ajde. Ne vidi se sad. Dobro. Moram da pošljem neke mailove, znači bukvalno... Jel ti treba pomoć? Na engleskom ili? A da vidiš, znači treba pošaljem bukvalno sve ovo. Treba pošaljem ove slike. Kad putuješ? A? Kad putuješ? Pa, sutra u noć. A čudno si mi nešto Pa rekao. mnogo sam nervosna i... Što? Pa zbog toga, znaš, Zbog čega? putovanje i 1000 stvari, ne znam. Malo mi je ove nedelje, pa malo u šoku sam, brate, da ti kažem. Što je bilo? Nisam ti pričala presad, da je bilo 1000 ljudi u salonu. Ali... Ja pa ne znam ako mogu sad da ti A to mi smiješno, šta ti je? Nikad nisi bila ozbiljna. Šta? Nikad nisi bila toliko ozbiljna. Pa zato što, ne znam, kao brinem, nije mi dobro. Hoćeš ovo? Čekaj da je sad. Pi iz flaše. Pi iz flaše ako ti je. Iz flaše? Pa da, pi šta ti je. Hvala. Da, sad moram puno vodu da pijem i to kao. Šta ti je bilo loše? Šta ti je ženi? Bilo si smiješna. Šta je bilo? Ja pa ne znam ako mogu da ti kažem. A reći šta je bilo? Čekaj. Javi se šta je bilo. Hej. Ajde, čao. Dolazi Uroš, a? Da. Šta ti je? Trudna sam. A? Šta radiš? Pa sad ćemo da budemo tamo kao 7 dana i to zajedno i ja kao trudna. A dobro, pa neće se vidi, neće se vidi. Pa nema veze, ne osjeća se dobro, kao imam bloj, malo mi je kao cijel dan. Šta si planirala? Šta si radiš? Planirala sam da te prankujem! Peši me tamo! Pa osim ja vidim po tvojoj faci nešto si mi kao čuda pa si pocrvena. Gdje je To kamera? sam planirala! A gdje je kamera? Tamo, kod šminke. Bože, tamo. Znači, ovo se ne važi. Znači, ja tebe kao nešto uradim, ti moraš da mi vratiš. Kako granica? Uspela sam! Ali ovo ti bukvalo, ja sam samo pomislio. Uspela sam, moj Jer ona prvi čudna se ovo prank! vreme crvene, ona što čuti, Moj prvi prank! Prvi prank. Či pun pogleda, kao ovo ide. Gdje si me veroba? Kako da se Da, kaže? vjerovao sam, da. Da? Kako ti faca dogovori.
Mi izvini, molim To da mi vratiš te. kao, a? Pa moram da ti vratim sa taj dan krv na prsti, moram da ti vratim bube i to je to, to je to. Strašno, ovo se ne važi ljudi, znači ovo nije u redu, izvoli kameru sad da kažeš da ti je uspeo prank. Uspela sam, ne mogu da verujem, ovo je moj prvi prank i verovatno srećna sam. I ništa ljudi, to je to, neće da bude vlog danas, samo sam rekla to da Stefan ne misli kao sad to snimaš u mojoj kući, kao ćemo da pričamo i ja snimam. Zbog toga sam rekla da snimam vlog. Poverovala na ovo. Ali frizuru niste vidjeli. Frizura je prelepa. Ej, prvo si pozvala da vide kako sam te ošišao. I onda dolaziš ovdje da me zezaš. Ovo nije u redu, ovo se ne važi, a ja ću ti vratiti, tako da... Ne, ovo je... Ja sam te vratila sad, ti ne možeš više, ti si me kako se kaže, prankovao 2 puta. 1000 puta. I ja samo jedno. Ajde, moram ja još jedno i pozle, možemo kao revenge. Može, dogovoreno. Znači ljudi pišite u komentarima šta da smišljam ja. Pišite A meni u u stvari pišite komentarima. na Instagramu, jer u komentarima ćemo vidjeti naravno. Da, pišite kako sam bila i kakva je bila Stefan reakcija, ja moram sad da gledam video da vidim kako je bilo mu faca. Ali ljudi, to je to, nadam se da vam se sviđa i ljubim vas puno. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao. Ćao.